O, šta je ovo? Novi izazov? O, pogledajte koliko ima slatkiša ovdje. A zašta su, pitam se? Ne znamo. 1, 2, 3, 1. Evo, ovo je vaš prvi zadatak. Oho, jasno mi je. Hajde da vidimo šta imam ovdje. Da, čokolada, to mi treba. Za početak ću uzeti nož i seckati čokoladu na komade. Tako je. Dobro, sad je treba istopiti. Sipat ću seckanu čokoladu u činiju. Tako je. I zagrejati je. Kao što vidite, proces ide veoma brzo. Eto, gotovo. Sada uzimam kalupe. Ovi silikonski su odlični. Uzimam tečnu čokoladu i sipam je u kalupe. Ne treba sipati puno. Sada treba da se čokolada lepo rasporedi po kalupima. A višak ću prosuti. To nam ne treba. Eto šta sam dobio. Jao, mogu ja tako, čak i bolje? I meni će trebati čokolada, ali uzet ću malo više čokolade. Još i još više, da. Ovog bi trebalo da bude dovoljno. Sada treba da se sve istopi. A bit će puno ukusne tečne čokolade. A dok čekam, mogu se malo igrati. Obožavam košarku. Jau. O, šta je to? O ne, moja lopta uništena. O, to je bila moja omiljena lopta. Ne plači, imam ideju. A da li si shvatila kakvu? Naravno, hvala, bako. Moja lopta se pocepala, ali nije uzalud. Iskoristit ću je. Samo je treba malo doraditi. Gotovo. Treba nam samo jedna polovina. Okrenut ću je na opačke. I sada imam odličan kalup za čokoladu. Sipat ću čokoladu ovdje, a zatim razmazati je po celoj površini. Tako je. A višak ću sipati u činiju. Odlično. Sada treba da se čokolada ohladi i stvrne. Wow! Samo pogledajte šta sam napravila. Prelepo. Sad ću sipati bombone unutra. Treba sipati što više. O, da. Toliko će biti dovoljno. Sada pokrivam drugom polovinom i dobit ću ogromnu čokoladnu loptu. Pogledajte kako je lijepa. Bravo, unuko. Dakle, sad je moj red. Uzet ću štapić, jabuku i čašu čokolade. Šta mislite šta ću praviti? Tako je, jabuku u čokoladi. Odlično, sad ću valjati jabuku u nešto lijepo. Naprimjer u ovo. A drugu jabuku u marshmallow. Danas koristim sve. Eto, stavit ću jabuke na tanjir i to je to. Lepota. U stvari, treba dodati još nekoliko sitnih detalja. Sad je sve spremno. Izgleda odlično, sviđa mi se. Nemojte se sramotiti. Sad ću vas naučiti kako se to radi. Ali treba malo pripreme. Odlično. Počinjem. Uzet ću pastu od pistaća, dodat ću pastu ovdje i pažljivo sve promešati. Da, tako je. A sad mi treba kajsija. Uradit ću sve isto. Zatim grožđe, borovnica, mirisne jagoda i na kraju banana. Nikako bez nje. A sad ću napuniti čokoladne kalupe koje su se upravo stegle. O da. Zatim ću sipati čokoladu preko. I sad čekati da se stvrdne. Eto, sve je gotovo. Pogledajte kako je lepo ispalo. Ostalo je samo lepo da se posluži. Jeste vidjeli? Ja sam profesionalac. Prijatno. Wow, kakva lepota. Mali čokoladni autići. Hoće da se igram sa njima. O ne, desio se udes. Wow, kakvo lepo punjenje imaju. Treba brzo probati. Ovo je prelepo. Super, sviđa mi se.
kako velika čokoladna lopta. Sad ću da vidim šta je unutra. Wow, koliko puno bombona. Moram brzo probati. Jao, to je jednostavno fantastično. Wow. Ovdje su još neobične slatkiše. Cool. Probat ću. O, kako neobičan ukus. Šta odabrati? Pobedili su autići. Ja sam rekao da sam profesionalac. Dakle, sada morate napraviti tortu. Da, super, to mogu. Odmah počinjem. Kako je to zabavno. O ne, šta se dešava? To ne valja. U stvari, ovaj krem je dobar za mene. Namazat ću ga na prvi sloj kore, a na drugi sloj ću namazati zeleni krem. Da, njega isto treba razmazati, tako je. Sad ću sve isto uraditi sa žutim kremom. Divno. Posle naranđasti. I to je to. Došlo je vreme da ukrasimo tortu. Dobro, dodat ću malo dekoracije, bit će veoma lepo. Tako je, odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Ej, pogledaj ovamo. I meni je lepo ispalo. Pogledajte tamo, bako. Hej, ne, meni treba torta, bako. O ne, treba hitno sve popraviti. Eto tako. I još jedan sloj. Sada to liči na tortu. Samo je treba ukrasiti. Koristit ću krem za to. Dodat ću što više, ne treba štedeti. Eto. A sad ću sve lepo razmazati. Dodat ću malo cveća, bit će baš lepo. A tu će biti veliki srećni osmeh. O, divno. Bako, i ja sam napravila tortu, pogledaj. O, kakva lepota, pametnice moja. Oho, neverovatno. Da, to se zove prava torta. Gledajte i učite. O, kako je visoko. Ne mogu da verujem. Dobro, dosta, skloni se. Dobro, a vidjet ćemo ko će pobediti. O, ja baš zaostajem od čega. Treba nešto da uradim. Moja torta mora biti viša. O, smislila sam. Opa, tako brzo. Sad ćemo vidjeti ko će imati veću tortu. Aha, još malo. Sve se srušilo. Sad ću popraviti. I treba nekako fiksirati da ne padne. Da, znam, ovako. Super. Svaka mi čast. Sviđa mi se. Prijatno, dragi. Kakva lepota. Ovo je super torta. Hitno je treba probati. Kakav ukus. To je pravi užitak. Dobro, idemo dalje. Sada ti lepotice. Jedva čekam da probam. Da. I ovo je veoma ukusno. Sviđa mi se. Dakle, posljednji takmičar. Ova torta izgleda mnogo dobro. I ukus je fantastičan. Znate, to će biti težak izbor. Dakle, pobeđuje naravno torta sa metlom. Ne mogu da verujem, ja sam pobedila. Ostaje posljednji izazov i pravimo krofne. O, sve jasno, spremna sam da počnem. A za početak ću pripremiti testo i napraviti komade potrebnog oblika. Da, tako je. A prva krofna je spremna. Ona ide direktno u tiganj sa uljem. I ne zaboravljam da okrećem. Odlično. Gotovo. Kako vruće. A sad mi treba špric. Ne treba igle, plašim se. Ma ne boj se, to je za džem.
Napunit ću špric džemom i zatim sipati ga u krofnu, tako je. Gotovo. Ostaje da sipam šećer u prahu i može se jesti. Ja sam završila. Ups, izvini dragi. Pazite malo, bako. Dakle, gdje sam stao? A da, pravim žele. Dodat ću želatini i dobro promešati. Sada sve to ulivam u specijalne kalupe. Tako je. Divno. Malo ću sad čekati da se stegne i eto. Moja žele krofna je gotova. Uj, kako odvratno. Sva sam u testu, a zalepilo se za mene. O, ne volim testo. Smislila sam nešto bolje. To mi treba. O, divna, ukusna i što je najvažnije, gotova krofna. Probaj. Dakle, da vidimo. O, kako neobične krofne. Sad ću probati. O, pa to su žele krofne. Baš su zabavne. Nisu loše. A šta je tu? To su klasične krofne. Baš su dobre. O, a to je nešto zanimljivo. Kako velik komad. Pa šta je to? Ne mogu da zagrizem. Neću ni jesti. Dakle, pobedile su ove krofne. O, kako lepo iznenađenje. A već sam izabrala šta želim. Hoću tortu. Jel može? O, to je sjajna ideja. A baš znam kakvog će oblika biti moja torta. A Mija obožava ove patike. Onda ću napraviti tortu u obliku patike. To nije teško. Samo treba oblikovati kore. Odlično. A zatim istiskujem što više krema na tortu i razmazat ću ga lopaticom. Odlično. Dodajem šarene detalje od fondana i to je to. Sada uzimam kalup sa okruglim kuglicama i sipam unutra žele. Treba napraviti nekoliko takvih kalupa da kuglice budu različitih boja. Ostaje da se sve zamrzne. Dragi, šta radiš? Moraš hitno da počneš da kuvaš. Kreni. Da, sećam se, bako. Čekaj da počnem. Tačno. Sipat ću ovaj milkshake u činiju. A flašu ću iseći na 2 dela. Zatim u jedan deo sipam čokoladu. Tako je. Rasporedit ću. A višak ću preliti u drugu polovinu flaše. Sada treba izvaditi čokoladni oblik iz flaše. Uspeo sam. Zatim uzimam Oreo keks. Sipat ću ga u činiju. Dodat ću malo krema. A sad mi treba ovo. Pogledajte, ovo je baš moćno. Mešam. I ostaje mi samo da sastavim tortu. Dakle, kora, krem, Oreo, pa opet kora i tako do kraja. Pokrivam drugom polovinom čokoladne flaše, stavljam etiketu i izgleda kao prava flaša. Svaka mi čast. Sada uzimam Malteser s kuglice. Potpuno prekrivam flašu čokoladnim bombonama. Gotovo. Opet vadim svoju kazaljku. Bako, pogledaj moju tortu. Dragi, bravo. To je moj sat. Znači, vreme je da izvadim svoje žele kuglice. Da, savršene su. Sad ću prekriti svoju tortu žele kuglicama. Joj, to izgleda tako neobično. Sviđa mi se. Okej, sad ja. Odvrnut ću poklopac. I stisnuti šareni krem na koru. Zatim stavljam drugu koru. I vadim nož. Odseći ću višak. Tako je. A zatim ću dodati fondan. Lepo. Opet treba odseći višak. Ostaje samo dodati detalje. Napravila sam pravu tubu. Treba je samo ukrasiti. Koristit ću različite Skittles bombone. Da, to izgleda prelepo. Dodajem etiketu i gotovo. Mija, možeš da probaš. Prijatno. Wow, kako sve lepo izgleda.
Počet ću od ove šarene torte. Wow! Čak je i unutra šarena. Jedva čekam da probam. Prelepo! A šta je sljedeće? Torta u obliku patike? Baš originalna ideja. Ne bih ni rekla da je to torta. Da, ovo je baš ukusno. Sviđa mi se. I žele kuglice su odlične. A sad je red na posljednju tortu. Ovo je nešto čokoladno. Maltesers, obožavam ih. A šta je unutra? Unutra je torta. Probat ću. Fantastično. Zadovoljna sam. Ostalo je da izaberem pobednika. Odlučila sam, to je Dustin. O, da, znao sam da ću uspeti. Sad mi se jede ukusna italijanska pasta. Naravno. Dakle, uzet ću pastu. Šta se dešava? Gotova pasta? Fuj, pasta se pravi ručno. Vratite mi moju pastu. Ukusna je. Ja ću je koristiti. Šta ste uradili, šefe? Hvatam. Moram napuniti šerpu. Dobro, ja ipak biram domaću pastu. Imam odličan komad testa. I seckala sam ga na 6 delova i obojila u različite boje. Sad to treba razvući i seći na trake. Pogledajte, ispale su divne špagete. Sastavit ću dugu i razvući uz pomoću klagije. Zatim šareni sloj testa stavljam u specijalni kalup. Unutra ide punjenje. Ja sam uzela sir, pokrivam drugim slojem šarenog testa, razvlačim, sečem i vadim pastu. Ostaje samo da se skuva. Bako, šta vi imate? Zbog vas sam ostala bez svoje paste, ali nema veze. Napravit ću pastu od tikvica i seći ću tikvicu na tanke listiće. A sada to treba ispržiti. Šefe, još sam vrlo ljuta na vas. Dakle dolazi ta buka. To je moj sat. Vreme je da izvadim makarone. Eto, gotovi su. Stavio sam ih na štapiće. Zatim dodao salamu, šunku i mnogo sira. A meni ostaje samo da ukrasim sve paradajzom. Serviram pastu i gotovo. Mija, prijatno. Prijatno, dušo. Wow, kako sve lepo miriše. Počet ću od ove šarene paste. Tako je lepa. Jedva čekam da probam. Wow, unutra je sir. Sjajno. A sad ću probati ovu zelenu pastu. Izgleda čudno. Ovo ne liči na testo. Uj, pa to je povrće. Neću ni da probam. A šta je ovo? Ovdje je pasta na štapićima. Probat ću. Wow, ukus podsjeća na picu. Ali ko će pobediti? Znam, pobednik je šef. Hvala, Mija. I to je domaća pasta, kao što sam mi rekla. A sada želim palačinke. Hajde, čekam vaša jela. Naravno. Da vidimo šta mi treba. Zeleno i žuto testo. Taman. Uzet ću to. Mada treba mi još boje. Počinjem sa običnim testom. Pečem palačinke. Okrećem. I hvatam. Tako je. Stavljam sve na tanjir. A zatim dodajem krem. Divno. Nacrtat ću slatke face. Zatim ću dodati uši. Wow, to je preslatko. A sad ću ukrasiti sve jagodama i borovnicama. Lepota. Treba mi nož. A meni treba nož. Moram oblikovati svoju palačinku. Sad ćete shvatiti šta pravim. Dodajem šlag. I voće. Tako je. Dustine, a šta si ti smislio? Ništa, kako to? Eto, dragi, uzmi testo. Dobro, hvala, bako.
Nešto ću da smislim. Dakle, sipam testo na tiganj i čekam. Je li spremno? Ne. A možda sad? Opet ne. O, zašto miriše na zagorelo? O ne! Palačinka izgorela. Ne. Prokletstvo. O, došla mi ideja. Uzet ću jednu palačinku od šefa. Ona neće ni primatiti. Moram da poližem sa krem. Tako je. Prelepo. A palačinku stavljam na tanjir. Gore ću staviti balon u obliku psa. A zatim ću balon prekriti kremom. Tako je. Razmazat ću sve i dodati šarene mrvice. Mnogo mrvica. Gotovo. Ja sam završio. Oho, dragi, to je baš smiješno ispalo. A Mija, a prijatno. Wow, napravili ste tako sjajne palačinke. Probat ću prvo ovog psa. Ukusno. A šta je ovo? O, tako slatka kuca sa kremom. Sad ću je probati. Da, to je sjajno. A šta je smislio moj brat? Sad ću izeći. To je samo balon u kremu? Pa nisam to htjela. Dobro, pobedila je baka. Da, pobeda je moja. Hvala, Ćao, Chloe. Šta želiš da ti pripremimo? Wow, torta, odličan izbor. Baka i Quentin su već spremni. Čekajte, a ko će biti treći? Ko to leti na nebu? Wow, pa to je super, šef. Nevjerovatno. Ćao, izvinite na kašnjenju. Hajde da počnemo. Imam odličnu ideju. Izvadit ću kofer sa Skittlesom. Unutra su najukusnije kore. Dakle, sastavljam tortu. Kora, fil, opet kora, zatim fil. I tako do samog kraja. Sada treba unutra sipati malo bombona. Tako je. Šta se dešava? Prestanite! Jako ukusno. Šta se dešava? Bako, šta radiš? Gotovo. Očistila sam lubenicu od kore. Ups, izvinite. Ali to nije sve. Treba je iseći. Ispalo je savršeno. Sada imam odlična 3 sloja za tortu. Quentin, zašto si tužan? Pomozi mi. Drži ananas, a sad ga baci. Kija. Eto. Od ananasa ću napraviti oblik leptira. Želim da ukrasim tortu. Ananas ima različitih oblika. A još ću dodati kiwi i različite bobice. To je cool. Čak bih i probao. Ma daj, bako. Daj mi barem jednu bobicu. Dobro, dragi, izvoli. Hajde, a vreme je da spremaš tortu. Upravo si. Dakle, odmah počinjem. Brzo ću sastaviti tortu. Ispalo odlično. Što da radim dalje? Ovo je Lego. Da, on će mi pomoći. Hajde, drugari, pomozite mi. Ovdje namažite kremom. Da ne bude ni jedne rupe. Svaka čast. A sada mogu sipati Malteser s bombone. To je odličan ukras za tortu. Tako je, sada vadim Nutellu i sipam je na tortu. Kako lepo curi Nutella. Super. To je to, kod mene sve spremno. Čekajte, meni je ostalo još malo. Sipat ću raznobojnu glazuru na tortu. Prvo zelenu, posle plavu, roze, naranđastu i žutu. Da, završio sam. Ostalo je da pokažemo sve Chloe. Ona će biti oduševljena. Wow, uspeli ste! Želim da probam ovu slatku tortu sa Maltesersom. Jedva čekam. Wow, unutra su također bombone. Cool. Ovo je stvarno ukusno. Idemo dalje. Opa, šta je ovdje?
Ovo je sunce od ananasa. Ukusno! A sama torta od lubenice? Baš kreativno! Svaka čast! O, ovdje je tako šarena torta i jedva čekam da probam komadić. Wow, izgleda predobro! A unutra su Skittles bombone, obožavam ih! A znate, baš mi se sviđa ova kombinacija. Okej, pobedili ste sve! Wow, uspeli ste svi, svaka čast. Svako već ima po jednu pobedu. Idemo dalje. A sad mi napravite koktel. Pa ovo je lako za naše kuvare. Svi bi trebalo da se snađu. A naravno, to je lako. Da, ja sam spreman. U mom rancu imam puno slatkiša, gledajte. Wow, koliko svega imam. Tu je čak i Fanta. Evo je. Sad ću je otvoriti. I... Ups! Slomio sam otvarač. Šta da radim sada? Kako da otvorim limenku? Imam ideju. Koristit ću džedajski mač. Jedan udarac i Fanta je otvorena. Čekaj da, zašto miriše na paljevinu? Ups! A šta je ovo? Moja kosa. Quentin, kako se ovo desilo? Sve ću popraviti. Ja šta da radim? Znam. Imam lepak. Sad ću zalepiti bakinu kosu. Gledaj. Postalo čak i bolje nego pre. Izvini, neću više. Okej. Vraćam se koktelu. Skidam poklopac, dodajem Fanti razne kisele bombone. Koliko pene! O ne, sve se prosipa. Joj, kako kiselo! Ovo su pucketava bombone. Baš moćno. Gledajte kako pucaju. Sviđa mi se. Jao, njemu su samo slatkiši na umu. Ja ću napraviti mlečni koktel. Uzimam ukusne domaće keksiće sa čokoladom. Stavljam ih u blender i dodajem mlijeko. A sad mi treba sladoled. Dodajem u blender i mešam. Wow, kako lepo miriše. Čekajte, ko to krade moj sladoled? Sad ću uhvatiti lopova, Quentin! Uzeo sam samo jednu kuglu. Dobro, ostalo još da sipam koktel u lepe čaše. Sad ću uraditi to. Tako je. A zatim dodajem šlag. Njega vole svi. A kao ukras koristit ću Oreo keksiće i konfete. Lepota. Sviđa mi se. Samo ne u moj koktel! Bako, šta radite? Čekajte, završila sam. Trebalo je zapaliti sveću, stavljam je u fondi, a sada u činiju stavljam puno raznobojne čokolade. Treba je otopiti. Gledajte, već se topi. I ne zaboravljam da mešam, tako je. Da. Kako super izgleda, mogu li da probam? A ne, ti ne smeš. Pa dobro, ja imam sladoled, tako ukusan. Stavit ću ga u Fantu, ubacim slamčicu i gotovo. Sad se može piti. Ajoj, prijatno. Wow, smislili ste tako zanimljive deserte. Hoću da probam prvo ovo jelo. Marshmallow u čokoladi. To je baš lepa kombinacija. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Mlečni koktel. To je super. Ja obožavam Oreo. Da, predivno. A šta je ovdje? Jedva čekam da probam. Jao, kako kiselo. Ovo osvežava. Sviđa mi se. Dakle, ko će pobediti? Rešeno, Quentin. Da, a vi niste verovali u mene. Ja sam najbolji. Ovog puta sam smislila nešto stvarno dobro. To je hot dog. Društvo, hajde, ovo je odlučujuće jelo. Dajte sve od sebe. Ja sam već pripremila viršle za hot dog. Sad ću da ih izvadim. Ispostavilo se da otvoriti pakovanje nije lako.
O, ne ide mi. Quentin, zašto se ti smeješ? Pomozi baki. Dobro, sad ću. Hajde! Hvataj! Hvatam. Uspela sam, hvala dušo. Sada treba ispržiti višle na tiganju. Šefe, šta vi radite? Ja moram narandati sir. Koristit ću automatski uređaj. A sad ću dodati boju u svaku činiju sa sirom. Da, toliko će biti dovoljno. Imat ću 4 boje, svaka mi čast. Sada prebacujem šareni sir u kalupe. To je to. Ostalo sve zaladiti. Koristit ću sprej za hlađenje. O da, tako je. Dalje uzimam sir i nabadam ga na ražnjić. Odlično ide. A sada umačam ražnjić sa sirom u testo. Eto. Dalje treba sve ispržiti u fritezu. Kako lepo miriše. Lepota. Vadim kečap i dodajem ga na hot dog. Treba još dodati sendvič i to je to. Ko ovo radi, prestanite! A moram da isečem lepinju na 2 polovine. Odlično. Unutra stavljam salatu, zatim višle i zatim dodajem kečap. Odlično. Sada pokrivam sve drugom lepinjom. A gotovo. Quentin, prestani da se glupiraš. Ostalo ti malo vremena. Da, upravo si, bako. Uzet ću Kinder. Tako je ukusan. Otvaram. Kuglice ću izvaditi, a čokoladni namaz ću razmazati po lepinji. Super. Dalje uzimam šlag i sipam ga unutra umjesto klasične višle. Eto, sve spremno. Možeš probati, mala. O, da, spremili ste ono što sam želela. Ovo izgleda čudno. Čekajte, a gde je višla? To uopšte nije hot dog. Ok, idemo dalje. Wow, ovdje ima baš puno višla. Ukus je predobar. Šta je tu? Wow, kako se lepo razvlači sir. Šta? Unutra je šareni? Cool, izgleda fantastično. Šefe, pobjeda je zaslužena tvoja. Čestitam. Da, znao sam da sam najbolji. Pošto su se svi skupili, hajde da počnemo. Prvi zadatak je sladoled. Super, to neće biti teško. Imam sve potrebne sastojke. Hajde da vidimo šta imam u rancu. Zanimljivo. Mislim da ću naći ovdje sve što mi treba. Da, to je baš ono što sam tražio. Betty, ovi kolači su super. Mogu li da uzmem? Hvala. Dakle, od ovih kolača će ispasti odličan ukras za moj sladoled. To je to. Sve je spremno. Izmrvio sam ga. Sada najvažniji deo. Treba će mi čokoladno mleko i šlag. Treba promešati ove sastojke i umutiti sve. Kako je lepo što sam ja robot i imam blender u sebi. Dakle, moj sladoled je spreman. A sad će mi trebati ovaj uređaj za sladoled. Stavit ću sladoled u kornet. A zatim ću posuti sve izmrvljenim kolačima. Šta se dešava? Pa šta je to? Betty, vatra nije igračka za decu. Pazi, sad ću ti pomoći. Wow, robote! Hvala, ti si pravi čarobnjak. Baci kocku. Joj! Eto šta se dešava kad stavljaš prste u struju. Nema veze, sve je super. Wow, izgleda jako ukusno.
I ne samo izgleda, ukus je super. Sada treba malo ohladiti to. Moj mali frižider će mi pomoći u tome. Da, to mi treba. Moja smeša je spremna. Sad je treba sipati u specijalni kalup. O, da. Imat ću pravi sladoled na štapiću. To je to. Ostalo je to sve ohladiti. Frižider mi neće trebati. Uzet ću sprej za smrzavanje. Tako će biti brže. Sladoled je spreman. Sad ga treba pokriti roze čokoladom. A znate što bih koristila samo roze boju? A mogu dodati više boje. O, da. To izgleda prelepo. Da, to je zaista super, šefe. A ja ću ovom specijalnom kašikom napraviti kuglice i ukrasiti čokoladnim sirupom. To je to, a završila sam. Wow, koliko sladoleda i sve za mene. Prvo ću probati ove divne kuglice. O, tu je žvaka. Neverovatno. Svidalo mi se. A da vidimo kakav je ovaj veliki sladoled u kornetu. O, da. Obožavam čokoladu. To je mnogo ukusno. Wow, kakva lepota. Samo pogledajte to. Jedva čekam da probam. Ukus je ekstra. Ne mogu da se zaustavim. To je najlepši sladoled na svetu. Naravno da je pobedio. Čestitam. Čestitam, šefe. Izvini, šefe. Samo pogledajte kakvu igricu smo pripremili za vas. Igrajte, skupljajte krofne i pobeđujte. Instalirajte igricu Multidosort u Google ili Apple Store-u. A sada želim pomfrit. Da, to je baš lako. O ne, ja nemam to jelo u bazi. Stvarno ne znaš kako se pravi? Nema veze, pokazat ću ti. Prvo nam treba krompir. Treba ga očistiti. Da, uradila sam to uz pomoć specijalnog uređaja. A sada uzimamo oljušteni krompir. I uz pomoć drugog uređaja ću ga iseći na komade. A zatim stavljam krompiriće u fritezu. To je to. Jesi zapamtio? Nešto mi nije dobro. Izgleda da mi se nešto slomilo. Slomilo. Podaci su sačuvani. Trebaju mi alati. Kako je čudan. Ok, sad je red. Prvo treba sipati malo ulja u tiganj. Hajde, šta je to? Zašto se ne sipa? Uspelo je. A sad mi treba krompir. Izgleda da sam ga trebala prvo očistiti. Nešto neće. Nema veze. Ispržit ću ga ovako. Ostali krompir također neću čistiti. Joj, prska me ulje. Dobro je. Šefe, jesi vidjela ovo? Moja mala fabrika za proizvodnju krompira je spremna. Prvo stavljam krompir ovdje. Krompir je očišćen. Isečen i posolen. Ostalo ga je samo ispržiti. Pomfrit je spreman, može se jesti. Lepo ću servirati krompir i dodati kečap. Sipat ću što više. O da, divno. Naručit ću dostavu sosova. Oho, je li to pravi voz? Wow, to je zaista super. Cool. Betty, izgleda da si zaboravila nešto. Jao, mamice, sve mi izgorelo. Pa kako to?
Kako vruće! Ne mogu držati to rukama. Jao, zašto sam toliki baksuz? Nisam ispunila tako lak zadatak. Hvala. Sad ću sigurno izgubiti. To je voz sa sosovima? Ne mogu da verujem. A šta to tako smrdi? Užas! Neću da probam to. Opa! A ovo je već zanimljivo. Izgleda jako privlačno. O da, to je zaista ukusno. A sad je na redu voz. Wow, tu je toliko krompirića. Hoću da probam svaki sos. O da, to je divno. A robote, ti si najbolji. Robot je najbolji, to. A sad je vreme da popijem nešto. Hoću mlečni koktel. Zadatak je jasan. Robot počinje da radi. Prvo će mi trebati ovaj ananas. Sklanjam gornji deo ananasa da bih mogao staviti blender unutra i promešati sve. A sada treba dodati neki sirup. Imam veliki izbor, ne mogu da odlučim. Ipak ću uzeti čokoladni. Sipat ću malo sirupa u veliku čašu. A sad ću uz pomoć ovog uređaja ukrasiti čašu. Zatim ću dodati malo jestive boje. Šta je sa vama, ljudi? Kako ste čudna stvorenja. Dobro, sada uzimam ananas i sipam sve u čašu. Boje ispala super. Dakle, a meni treba blender. Sipat ću unutra čokoladne kuglice. A da bi bilo još ukusnije, dodat ću oreo kolači, malo M&M's bombona i preliti sve svežim mlekom. Odlično! Uključujem na najjaču. O, da! Kako moćno! Držite se! Hvala, robote! Da vidimo šta je spalo. Mislim da nedostaje šlaga. Da, tako je. Sad je sigurno sve savršeno. Kakav miris, svaka mi čast. Jo, vi ste diletanti. Sad će vas šef naučiti da pravite koktel. Gledajte pažljivo. Treba nam gazirani sok i neka lepa čaša sa ledom. To je to, limunada se pretvorila u led. Dobijeni led stavljam u čašu. Tako je. A sada uzimam limunadu sa drugim ukusom. Sipam u čašu i također pretvaram u led. Gotovi led stavljam slojevima u čašu, ubacujem slamku i to je to. Prijatno, sestro! Wow, kako je sve lijepo! Počet ću od ovog plavog koktela. Wow, sviđa mi se, baš je lijep. Oho, gledajte, to je prava duga. Hoću da probam. Šta je to? Zašto se ne pije? Pa to nije koktel, to je led. Nisam to htjela. Okej, sad je red na najveći koktel. Oduševljena sam. Čak sam se isprljala malo. Pobedila je sestra? Da, pobedila sam. Znala sam da sam najbolja.